Iako trenutno nisu prolećne temperature i leto nam se čini daleko, ipak ono je sve bliže i svi definitivno razmišljamo o nekim dijetama, višku kilograma, žene naročito o neprijatelju broj 1, tačnije o celulitu. Kako ga se rešiti i da li ako sada krenemo da se bavimo ovim opakim neprijateljem žena, možemo mirno obući kupaći? Pričamo sa fizioterapeutom Ivanom. Ivane, dobar dan, dobrodošli u 150 minuta. Pa hajmo odmah za početak samo da definišemo šta je to zapravo celulit i kako nastaje. Mnogo teorija postoje o celulitu, posebno zato što posebno u današnje vreme savremeno mreže pa svašta ljudi pišu, ali u suštini je celulit degenerativna promjena u našem organizmu usled loše ishrane, lošeg načina života. Puno sedenja. Sedenja, loša obuća, loš način života, loša ishrana. Čekajte, loša obuća doprinosi nastanku celulita? Kako ne. Sve što vrši promjenu našeg pravilnog anatomskog tela, kako bi trebalo da budu u osnovi, izvrši neke promjene u našem telu. Samim tim kad se zaguše putevi, posebno limfni putevi, sva ta hrana, svi ti toksini, sve to što unesemo u organizam ili čime ga mi zagušimo, ide da kažemo te molekule celulit ćelije i tako nastaje celulit, on raste i onda se pojavlja na površini kože kao naranđina kora, u vidu naranđine kore. I žene su nažalost sklonije celulitu, ali ima kod muškaraca pojave celulita vrlo retko, jel? Da, postoji jedan vic, ali kod muškaraca ne. Kod muškaraca su 3 izraženja zbog mršavljenja i gojanja, kod žena celulit je problem broj 1 i retko se kod muškaraca javlja gotovo nikad. Ti nisi došao sam, poveo si, da kažem, model. Tako je. Koji se učutao, nećemo je dirati. Pa zna da će da je boli posle. Zna da će da... Jel boli? Šalim se. Dobro, znamo da su anticelulit masaže svakako malo bolne. Ovo je sada nešto, jedan novitet, ovo čemu ćemo govoriti. Vidim da si poneo neke drvene elemente, popularno oklagije, jel tako? Hoćemo da uzmemo jednu. Pa možemo. Da pokažemo malo. Da. U principu masaža je najbolji vid uništavanja celulita. Mislim, jedan aparat, to je prednost masaže. Po pitanju celulita uvek je masaža prednost u odnosu na aparat. Nijedan aparat, operativna procedura, niti bilo šta neće naterati vaš organizam da prestane da proizvodi celulit. Ili masne ćelije, ili toksine, ili da stvara bilo kakva zagušenja u vašem organizmu, osim ako vaš organizam ne krene sam da radi. A ovo pomaže da pokrene vaš organizam preko ovog lokalnog trenutnog delovanja, pošto je u pitanju obično celulit ovdje ili oblikovanje tela, obično se radi na mekim površinama, leđa, stomak, glutalna regija, noge. Tera organizam da kažemo da krene da pokrene limfni put, pošto on uvek ide od periferije ka gore i onda prosto tim nekim pokretima, sad pošto nisam, da li mogu da pokazujem da pričam? Možemo da krenemo odmah. Tako bi mi bilo lakše. Evo, naši snimatelji sada, ja čujem da oni komentarišu da oni ovdje uopšte ne vide celulit, ali dobro, možda kada pritisnemo, možda ćemo primetiti. Ako bi približili kameru, mogli bismo pronađemo neke tragove otprilike, pošto ona nema puno celulita. U tragovima, ali dobro. Ali uglavnom... Kao i svaka masaža, pa i ova masaža počinje tako što se prvo... Pripremi se koža, naravno, uvek se prvo... Namaže uljem. Namaže ulje, pripremi se koža, tako da kažemo da se zagreje površina koju ćemo da radimo, odnosno da se pokrene koža, potkožno tkivo, krvotok, limfotok i onda recimo sad i postoji neki redosled primjena ovih mador elemenata, odnosno drvenih elemenata, kako je sad lakše ljudima da prihvate i ide se u pravcu limfotoka, pošto limfotok uvijek ide od periferije na gore, a on je praktično, narodski rečeno da to svijeto znaju, kanalizacioni tok našeg organizma. Znači, praktično je kanalizacija našeg organizma. Ono što je kanalizacioni, da kažemo, kanalizacioni sistem za grad, to je za naš organizam limfni sistem. I on sada ide, uglavnom se prazni od periferije ka gore, teramo znači sve putem pritisaka određenih pokreta, teramo sve ka digestivnom traktu, odnosno ka urinarnom traktu, da se to izbacuje preko debelog creva, odnosno bešike. To je čitava filozofija. Tako je. U teoriji da, u praksi je mnogo lakše. U praksi, dobro, tebi je sad to sve verovatno. I sad se vrši, znači, ti pokreti na gore, pritisak popušta na dole i vršimo sve vreme, vidite kako već lagano i crveni koža. Pa ide malo brže u principu. Postoji više varijanti. Madoroterapija nije samo anticelulit tretman, zapravo njena prava osnova je oblikovanje tela, izbacivanje toksina, vode i svih loših stvari iz našeg organizma. Dobro, čekaj da vidim koliko, sad ja ne mogu da procenim koliko zapravo ti sad pritiskaš njenu kožu. Evo, ja sam namjerno malo jače. Evo, imamo malo crvenih tragova. Tako, ja sam namjerno sad ostavit ću ovo da objasnim ovo. Evo tu i tu. Čekaj samo da mi Dona šapne da li te boli. Kaže da ne. Ne.
Dobro. Ne, nije toliko bolno. U principu se sve radi na senzibilitetu od osobe do osobe. Neko je hiperosetljiv, neko nije, odnosno hipersenzibilan. I ona sad recimo nije, pošto je mršav, ima malo celulita. U principu celulit ume da bude bolan. Pošto zato se on deli na tvrdi i na meki u nekoj široj osnovi. Zato što taj tvrd je bolan i on se obično javlja onako masivnim onim, da kažemo, džombama i tako da bi ljudi lakše I može li se i takav celulit ovim tipom masaža? Može da se razmekša, ali je tu jako bitna uloga pacijenta, odnosno klijenta, korisnika, da kažemo, anticelulit programa. Zato što ja mogu da ovaj celulit izbijam i da teram na gore i da praznim i ima sad tu i oblikovanje tela i podizanje guze, zavisi šta ko želi. Madara terapija je zaista široka primjena njena. To mogu posle još da pojasnim, ali sad pošto smo za celulit vezani, ako ja sve to uradim i ona ode kući i počne da izlazi uveče, da pije alkohol, da sedi s prekrštenim nogama, da jede industrijsku hranu, ne mora bude brzo dovoljno da je industrijska, znači da je pun aditiva i raznoraznih, da kažemo, toksina, kako ih ja sve zovem, da ih uprostim, ona unosi u svoj organizam, vraća mi nazad ono što ja njoj isterujem praktično. Znači, apsolutno ishrana i pretpostavljam neki vid treninga da mora da bude... Tu je jako bitno ishrana. Ne može osoba koja je rešila se skloniti celulita da se baci na sendviče ili ne znam na Coca-Colu. Mora da se baci na vodu i mora da se baci na, da kažem, onako koziju hranu, znači na zeleniš, na zdravu hranu. I trening je isto jako bitan i tu postoje odstupanja. Jači treninzi nisu preporučljivi. Što to znači jači treninzi? Sad ću to da pojasnim. Hoćemo još malo da masiramo? Možemo usput. Uzet ćemo neku drugu oklagiju. A čekaj, samo te pitam, sad ti tu imaš nekoliko vrsta oklagija. Da, i to ću da pojasnim. Ova sa nekim kvadratićima mi je interesantna. Šta se sa njom radi? Sa njom kvadratićima. Kvadratići su interesantni zato što oni idu na, da kažemo, debelo meso. Sad ćete vidjeti kako vibrira njen, da kažem, gluteus. Zato što on se radi kod, ova se primenjuje u principu kod celulita u nekoj velikoj mere se primenjuje kod oblikovanja tela. Podizanja guze i hoćemo da oblikujemo telo, recimo, i onda idemo s ovim da razbijamo, između ostalog razbija i celulit ćelije, ali više utiče na masne ćelije. I sad razbijamo ovim kockicama kožu i potkoške i razmekšavamo celulit i masne ćelije. Ima tu sad razne nekih primjena ovako koje se koriste. Evo, iz režije komentarišu da boli dok gledaju samo. Ne boli uopšte, opitajte slobodno Natašu, nije nikakav problem. Nataša ne boli, je li tako? Nataša je navikla. Nije navikla, nju retko. Nataša nema ovih problema, to su, kako smo rekli na početku, malo. Sad kad bi ja mogao malo da vam pokažem kako to izgleda, celulit. Kad moraš tako jako da stisneš da bi se išta videlo, dobro. To je prihvatljivo. I te kocke se recimo koriste kada hoćemo, obično kada devojke hoće da podignu guzu ili da skinu ove bokove, one čuvene jastučiće, onda ovim kockama razbijamo te masne ćelije, onda uzimamo ove elemente koji vrše, da kažemo, drenaže i ostale stvari koje radi. Na kraju se koristi ova tabla za modeliranje. To me sve vreme zanima. Ona je najzanimljivija. Ona se primenja na samom kraju u principu tretmana, mada može između da se koristi ukoliko neko ima više, da kažemo. Opet od osobe do osobe zavisi, ali recimo u osnovi na kraju tretmana, znači kada mi izgnjavimo sve da bude sad prostim rečnikom da pričam, kada mi izgnjavimo sav taj celulit ili masne ćelije i šta god da radimo, izbacimo sve te toksine, odnosno krenemo ih teramo, onda s ovim praktično vršimo modeliranje. Znači teramo, da kažemo, potpuno skivu da idemo gore. Pa to kao da smo od gline ovo sada. Tako je. Prava umetnost. Ali vidjet ćete posle 10 tretmana razliku u vašim nogama. Znači posle 10 tretmana već vidimo razliku? Pa posle već 5, ja mislim. Dobro, a koliko smemo da idemo na oklagiju? Koliko god hoćete. Masiranje je neograničena stvar, naše telo to podnosi. Koliko puta nedeljno? Svaki dan, između 2 ciklusa, koliko god želite. I koliko traje vremenski masaža? Oko pola sata, zato što ako bi trajala duže, ja mislim da bi pocepao nekome kožu. A kako se ti osjećaš posle masaže? Ja, odlično. Mnogo sam jači ovako. Koliko se podnosi? Moram samo još jedno pitanje da ti pitam, a potpuno ću da ti pitam kao muškarca, ne kao fizioterapeuta, a to je da mi sad iskreno kažeš da li vi muškarci uopšte primećujete taj celulit na ženama? Da, čuveno pitanje. I šta ti kažeš? Ovako, prvo moram da kažem, ja sam išao u srednju medicinsku školu, išao sam u višu medicinsku školu. Dobro, ti imaš to sada oko... Evo, šta kažu tvoji drugari? Baš hoću da kažem iz tog razloga što sam među ženama skoro ceo svoj život, pošto se bavim time čime se bavim. Mi ga ne primećujemo stvarno. To mi samo treba, to je dovoljno. To je ženski privid, isto kao što muškarci misle da nisu dovoljno mršavi ili debeli, tako i žene imaju taj problem celulita. To je neka, da kažemo, naša psihološka provera. Super je, odlična je ova masaža, sviđa mi se, probaću.